Možda to ljudi ne žele da čuju, kao ni ja. ali to je tako i jako mi je krivo što je moj brak i nešto što... Postao javna sprdnja. Ne, što je moj brak, između ostalo što je javna sprdnja, ali što je moj brak srušen zbog nečega što neće potrebati. A to ti misliš? I znam ga bolje srušen zbog nečega što neće potrebati. Nešto što... Postao javna sprdnja. Ne, što je moj brak, između ostalo što je javna sprdnja, ali što je moj brak srušen zbog nečega što neće potrebati. A to ti misliš?